Direktoru Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petru Petkoviću, koji boravi u posetu selu Pasjanu povodom obeležavanja seoske slave Svete Bosiljke, danas je onemogućeno da poseti sva mesta koje je planirao i zbog toga završava posetu Kosovo i Metohiji. Naime, meni je juče oko 16 časova u potpunosti odobrena poseta onako kako sam je najavio. Međutim, negde oko ponoći stigao mi je novi mail gde mi je skoro 80% programa moje posete zabranjeno. Dakle, ja sam nakon ovog mesta trebao da posetim naš narod na trgu u Gornjem Kusu, gde smo trebali da svi zajedno prisustvujemo rezanju slavskog kolača, a sutra sam trebao da budem prisutan u Leposaviću takođe na rezanju slavskog kolača i proslavi Svete Petke. Dakle, vi vidite sada dokle ide Albin Kurti. On sada udara i na slavske sveće i slavske kolače. Ne samo da mi zabranjuje odlazak u manastir na prostoru Kosova i Metohije, nego sada prosto zabranjuje prisustvo svakom verskom obredu. Jednostavno, neka se prvo dogovore u Prištini kakav mail šalju, da li prvi mail šalje Kurti ili drugi mail šalje Beslimi ili kako već, jer očigledno da oni su uvek nervozni kada ja treba da dođem na prostor Kosova i Metohije i očigledno da ne spavaju, jer mi uvek nekako oko ponoći šalju mailove upravo u vreme, u gluvo doba kada sav pošten i normalan svet odmara. Tako da, nažalost, ja ću ovde morati da prekinem svoju posetu i da se vratim za Beograd, ali ipak mi je drago da sam bio sa svojim narodom ovde u Pasjanu, da smo zajedno proslavili ovaj današnji veliki praznik. Petković je govorio i o tablicama i tom prilikom istakao da KM tablice nisu u suprotnosti ni sa jednim sporazumom. KM tablice koje izdaje Republika Srbija su legalne i legitimne tablice koje koristi srpski narod na severu Kosova i Metohije. Dakle, naš narod na severu Kosova i Metohije se osjeća građanima Republike Srbije i oni imaju apsolutno pravo da koriste KM tablice. One nisu u suprotnosti ni sa jednim sporazumom. Ono što je u suprotnosti sa sporazumom jeste odluka Albina Kurtija da godinu dana pre roka ukine statusno neutralne KS tablice. I sada onda on pokušava i različitim video spotovima, SMS porukama da natera Srbe na nešto što je nelegalno i što niko neće. A najbolji pokazatelj toga ili bilans te njihove, nazovi, kampanje za preregistraciju jeste činjenica da je na severu dvoje do sada Srba preregistrovalo svoje automobile od 9000 vozila sa KM tablicama. Petković je najavio da ćemo ulagati još više uz punu podršku i ličnu inicijativu predsednika Aleksandra Vučića, koji se svakog dana bori za Kosovo i Metohiju. Rekao je i da moramo da čuvamo naše institucije, da kroz investicioni program Vlade Srbije posebnu pažnju sada dodatno posvetimo i kosovskom Pomoravlju i da još više ojačamo naše zdravstvo i školstvo.